Gospodin Zakarijev, dobro večer, ajde, dobro večer. Dobro večer, ja vam hvala. Dobrodošli, vi prvi put dolazite u ovu našu redakciju. Ne znam koliko ste puta bili u Pirotu, nismo daleko, ali... Pa ne mnogo puta, ali sigurno desetog puta sam prošao. Eto, deseto mislim puta. Da smo tu imali jedan sastanak, odnosno bilo jedno predstavljanje tu u jednoj hali, neki poljoprivredni proizvodi, bile do neke dodale nagrada preko UNDP-a, tako da bio sam. Aha. Ja dosta znam o vama. Malo prije sam pokušao da vam ispričam u kratkim koracima ko sam ja, da znate s kim razgovarate. Dugo radim ovaj posao, a vi ste dugo gradonačelnik. Pet puta ste pobedili. Pa nisam pet puta tu. Pa to je tako narod teo. Znači, ja sam bio čovjek koji je držao butik preko puta opštine 2001. godine, nosio trenerke, nisam odelo imao nikakvo. Prosto jednostavno sam živo život jednog građanina koji je hteo da živi, da zaradi, da možda izdržava porodicu. Tu sam bio sa sadašnjom gospođom Slađanom. I prosto, kažem, ma ne može ovako na silu za vreme dosada se ljudi zabrani, pa bili iz SPS-a, bili iz Jula, koliko se sjećam, radikali, dva iz DS-a, i sad oni ne valjaju, došli iz Pacilike, napolje ovi iz DOS-a, i jaj će se metnu oni da bude prirodno veće. Ne, gledamo mi to malo šaka jada, šaka ljudi su to izbacili na silu, kažem, ja se bavim s politikom. Gospodin kaže, nemoj bre, ovako, pomalko si lepo živimo, radimo si poljoprivredu, ja sam ja čovjek koji se žito, sadi krompir, kosi, skuplja džanke, peče rakiju, ma sve što se radi, sve ja to isto radi, vozim traktor, potpuno normalno. Ne, rekao, ne. Ja ovo da trpim, ne. Ja hoću da se borim, ja hoću da budem. I pošto su to vreme bile zauzete skoro sve partije, bile samo iz... Zauzete? Zauzete, ozbiljno vam kažem. Iz DSS-a ja obrnem telefon i kažem, ja sam taj, ne nastupam s nikakvom, ne želim da budem niči pion, ja se predstavljam, hoću da budem deo vaše ekipe ovde u Gosredu, jer se Voja zalagao kao državnik tamo za neke krupne stvari, i on je stvarno bio u to vreme jak državnik. I onda tek dođe tu na brzinku, okupiše nas, mene jednog, druga grupa od sedam, ne znam koliko ovamo, namo, čas posle se tu okupi, posle više neko koji je bio ubačen element iz DS-a, ispostavi se za privremenog, ali ja sam video o čemu se radi, pa sam se učlanio ljude i polako, lako, aprila mi zaveru za predsjednik opštinskog odbora DSS u Gosredu 2001. aprila meseca, a ove su tada došli u opštinu kao privremeno veće, privremeno, ono, znate kako su se postavljali. Da, da. Izbori su bili raspisani tamo za novembar mesec, i ja si napravim listu da je trebao moj pokojni otac da bude predsjednik, on je dugogodišnji direktor Napretka, Zem zadruge, ljudi prezadovoljni s njim, međutim on umre dve nedelje pre, na Pećendan, umre prirodnom smrću, šta da kažemo, iznenada, umre sa 66 godina i danas mi je krivo za njega, i onda mi ih razbijemo na prve izbore. Ovi su se toliko smučili za 6 meseci, da ih mi razbijemo. I od tada, od 2001. godine, sve do danas, ja sam predsjednik dole. Neko me na radost, neko me na žalost, eto, ja sam dole. Odelo nisam imao, pozajmio sam ga od mog paše iz Beograda, i baš se sećam, ušli smo u opštinu, gledam električna peć tamo, sedem ja, uspravio sam se, mislim, gde sam ja tu pao? Kad gledam nešto smrdi, kad pogledam, ja sam zapalio pantalone na električnu peć, no ne žice, one i prve pantalone, bađene nisu bile moje, posle smo si već kupili odela i tako dalje. Znači, potpuno neuk u politici, sad posle 5 mandata, Boga mi sa jednom velikim, jakim iskustvom, a to iskustvo se kaže, moraš živiš kao narod. Da se ponašaš kao narod, da se oblačiš kao narod, da živiš kao narod, kad treba da piješ, da piješ, kad držiš govore, da držiš govore, da vodiš opštinu pošteno, na izbore da smo se trudili i dan danas se trudimo ono što u kutiji je da bude to. Mi branimo kutiji dan danas. Desi se da u toku izbora neko pokuša neke ljude da nam i dan danas kupi, verujte mi, posle toga mandata. Tako da nisu samo 5 izbora što se tiče lokalnih, ja sam i po novom većinskom prvi put bio, svaka mesna zajednica ta 2001. godine je davala po svog predstavnika, i ako pobediš u sve mesne zajednice, nije bilo proporcionalno. Posto ga je bilo i proporcionalno i za predsjednika posebno, pa sad 3 mandata po red je proporcionalno, i onda se i samoj skupštini biraju predsjednici, što po meni treba direktno da se bira. Jer tad sam ja 83% i tero sam. Tu su bili predsjednički izbori, tu su bili bojkoti, tu su bili referenti, tu je svašta bilo. Nijedan jedini put, ako je trebalo se bojkoti, imali smo najmanje u Srbiji, ako treba se pobedi, imali smo među najvećima, ako ne najviše. I do sada nijedno od ovih, da tako kažem, velikih partija nije uspjela da se pobedi? Ne. Vaša, kako se zove, ja sam to našao tu, kako se zove vaša
Posle DSS-a kad se to raspalo, ja sam jedan mandat ostao s njima, oni što su nasledili, međutim posle toga... Vi ste grupu građana imali? Grupa građana je sad, u zadnji prošli mandat za lokalne izbore, zove se To smo mi, Vlada Zaharijev, prirodni pokret, čime i sad nastupamo na izbore za nacionalni savet, s tim što sad ćemo da idemo zajedno sa Dimitrovgradom, to mi je bila želja da se objedinimo, dva najveća grada, dva kmeta, kogod da su imali različite mišljenja, sad treba da idu zajedno. I tu su njegovi ljudi i naši ljudi i treba da pobedimo Srbiji i da zahvalimo Srbiji što smo i mi kao Bosilat i oni kao Dimitrovgrad jako napredovali za vreme ovog mandata našeg predsjednika Vučića, pre toga je bio premijer i premijerki, puno ministara koji su nam pomogli, a mnogo mi je važno što ja kao To smo mi sam dobio pomoć od njih i što mi radimo s njim. To je velika zahvalnost i gospodinu Darku Glišiću, našem kolegi sa UBA, inače predsjedniku izvršnog odbora SNS-a, koji nam je otvorio mnoga vrata. On, u nama je procenio da smo mi ljudi koji živimo kao narod i da takvi ljudi su potrebni državi, a država nama. I mi bili, sarađujemo i dan danas. Da, žestoko jako. Vi ste bili i predsjednik nacionalnog savjeta. Ja sam četiri godine predsjednik nacionalnog savjeta sa mojim kolegom Stefanom koji je operativac glavni, a moje je bilo da ja idem na sastanke, da još od prvo pre četiri godine sastanka za nacionalne manjine, negdje 3,5 godine, da je predsjedavao tadašnji premijer, a sadašnji predsjednik Aleksandar Vučić, tu su bilo 18 manjine i ono što smo tad dogovorili, ostvarili smo 110%, a ne 100%. I ja sam prezahvalan tome. Taj savjet od koristi narodu, nastojite da im budete od koristi? Pa samim tim što ću vam kažem da on ima budžet od 7.700.000, a od toga 7.200.000 je potrebno da funkcioniše Bratstvo, jedan naša novina koja od 50. godina živi i radi. Oko nje je bilo svega i svačega. Svega i svačega, da su oni bili propali, pre 3,5 godine nisu radili, onda smo mi otvorili novo Bratstvo zbog nekih dugovanja u ono vreme, Nišu se štampa, izlazi svake dve nedelje. To su događaji makom iz Bosirada, iz Dimitrovgrada, iz Zvonci, iz Surdulici, iz Babušnici, iz Novog Sada, bilo odakle. Tu je državna politika naše Republike Srbije zastupljena. I da je mnogo bitno da su oni opstali i da ih mi pomažemo u svakom momentu. I da nas ti ljudi pomažu i da to što smo dogovorili ostvarujemo zajedno. Ja sa našim gradonačelnikom ušao sam u te priče, on je ušao dosta u budžet, zna da napravi budžet. Postoje tri izvora koje je značajna. Jedan je onaj koji ubirate u opštini, drugi su IPA projekti i treći ovo što napravite s ministarstvom. Recite mi kako se puni budžet, koliki je budžet vaš, vi ste mala opština. Pa još jedna crta tu niste spomenuli, a to je transfer iz Republike koji imamo Ja sam rekao ministarstva, a transfer je dodatno. Ne, ministarstva su obaška. Ministarstva po projektima i obavezan transfer iz država. Znam, koje smo formulu ustanovili još kad sam ja bio poslanik predsjednik 2005. Pa bio je dole, ali sad je drži jedan nivo. Bilo je predloga da se smanji. Ali to su sigurne pare. Pa slušajte me sad, s time servisiramo određene plate službi bez kojih ne može da se živi. Znači to je nešto kao i u ministarstva. Plate, na primjer, u prosveti svih profesora u Srbiji se daju iz ministarstva. To je jasno. I sam ministar kaže da je 95% finansiranja za plate. A to je fakt. Pa dečica izrastaju, uče se da bi sutra oni bili... Šta radi u Bosilegradu pa ubirate deo sredstava? Vidite sad, u Bosilegradu trenutno raspolažemo sa nekoliko firme. Imamo privatnika koji odavna radi čarape, ima oko 40 zapošljenih. Koliko zapošljenih? Oko 40. Dobro. Imamo onda drugog, on se zove Anitex, poznati, izvozi u Evropi i po celoj Srbiji, i Bugarskoj i tako po celoj, znači rekao sam Evropi i Balkanu. Onda imamo Nagar koji radi donji veš od čistog pamuka, izuzetan vlasnik, i on ima između 30 i 40 radnika. Onda imamo Hrast koji radi nameštaj, on ima oko 70 radnika. Jesu to čisto privatne firme ili su bile državne? Čisto privatne firme. Su to nove firme koje rade već dugo vremena. Tu nam je Iber koji isto radi, tu su nam i imamo i Ana koja radi preradu voća i povrća sa 20-30 sezonskih radnika i više. Onda imamo rudnik olova, bakra, cinka koji je u Mineko grupi. Oni su bili istraživani od 2006. To je možda i naš najveći uspeh, kao dok sam ja bio poslanik su me našli. U njemu rade 150 ljudi. To su najbolje plate. I sad, to je sa flotacijom od 25 tona, sad će da rade 250 tona. Verujte mi, kad to bude zaživelo, onda ćemo mi da budemo ne u oni zadnji 40 opština, nego u prvih 20. Jer mi smo malo naroda. Nama treba malo da bi mogli da se uzdignemo. Tako je. A država nas pomaže, to super. Znači, imamo zagarantovane transfere i dodatak na te transfere i za projekte. Sagledavali smo zadnje 2-3 godine. Za vreme žutih je bilo haos.
Ti 4 godine haspio. Znači, verujte mi, nisu nas razumeli ništa. Ne samo nas, verujem i mnoge druge opštine. A gde su ti ljudi koji su... Ne, kod nas. Uopšte u životu u Srbiji su bili na vlasti. Ja žuti kad su bili... Posredno smo mi neprekidno od 2001. godine. Sad ovoga momenta, pošto smo se pre godinu dana izborili da su dve fabrike naše, opštinske, na sudu, pa je upisano, pa tu su bile borbe, katastrofalne borbe oko dogazivanja. Pa sad Jumko predvode divni ljudi i razumni ljudi. U to vreme su oni znali da su 97. godine došli kao podstanari, na kraju hteli da budu vlasnici. Bila je žestoka borba i uspeli smo. Onda kad smo to uspeli, onda su opet ostali oni stari rukovodioci. Mislim da su bili slagani, jer da su jedan put došli kod mene na odmenjan razgovor, oni to ne bi radili tad. Da. Tako da su nas dugo vremena kočili u našem nastanju da dovedemo investitora. Čitali ste sigurno. Da bi sad od pre godinu dana krenuli u razgovore sa ljudima iz Češke, sa Slovačke, izvinjavam se, pošto jedno vreme bila Čehoslovačka, to je ono vreme nekad. Onda sa ljudima iz Ruske federacije, sa ljudima iz Italije, ovde sa vašim čovjekom iz Pirota, Vidak što drži fabriku ovde, vašu. Onda imamo jednog čovjeka iz Danske i do čega smo došli. Došli smo do toga da smo raspisali konkurs, ponudili smo im dva modela, ili jedan da bude konkurs i pod zakup, ali da to bude vrlo minimalno samo kao garancije radi, ili da bude partnerstvo sa opštinom, odnosno nulti zakup, gde će oni dati garancije određene, a u suštini će dobiti objekat bez par. To mu dođe gore dole kad on plati garancije banci, ali to su uslovi koje diktira država i to je okej. Okay. Mislim, mi u četvrtoj kategoriji možemo daš celu fabriku koja je nekad zapošljavala 500 ljudi za 101 radnika, to je fantazija, verujte mi. Ali mi je dajemo, pošto mi imamo pravo da budemo vlasnici 1/1, ima pravo država, mi i autonomna pokrajina. I koliko je budžet? I sad momenat da sad to objasnim još šta radi, ste me to pitali. Dobro. Znači, rekli smo još šta Iber koji ima tu zapošljene ljude, oko 70-ak isto, reže daske, pa onda imamo pilane 13, 14, 15 dole, i Slađan radi, i Kolen naš radi, u Ljubatu rade, tu 2, 3, 5, 10, 15, 20 radnike imamo, trgovine, po gradu smo zastupljeni. Najveći, znači 10 zapošljava ljudi, to je 150 ljudi u rudniku, ali sad ovoga momenta mi smo uspjeli da potpišemo ugovor sa danskom firmom Kentaur, koja će da zaposli 150 ljudi. Bravo. Oni su, danas smo se čuli, od sutra ide trening, to je i vest. Provera. To je vest. To je ono bomba ekskluziva. Vest. Da? Ekskluziva, potpisan je ugovor za 60+60, ali on je procenio da u smeni ne može da mu bude ispod 75. I to su znači 150 radnika za godinu dana, međutim on kaže čovjek da će sad u toku zime tamo negde do marta da budu 75 najmanje, pa to ide odmah na drugu turu, a ujedno će da sa strane i da obučava ljude da šiju. Ima već mašine na valjane, čekamo iz Danske nove mašine za šiju. Radit će se isključivo za Dansku, Norvešku, znači onaj gornji deo. Šta će Skandinaviju. Radit će medicinsku kecelje i te stvari. Da. Znači, tražit će se kvalitet. On će da daje i dobre plate, ali tražit će i kvalitet. Što smo mi ljudima i objasnili. Plate treba da budu najmanje 20% iznad minimalca, to znači oko 30.000, što je za tekstilce odlično. Kako druga firma, koja je sad i raspisan konkurs, u petak se završava sa Vidakovom firmom, odavde vašom, on će 30 plus 30 za trećinu još jedne fabrike koja je naša vlasnička. Mi smo prezadovoljni s njim na način na koji nas je dočekao ovde, na način na koji je s nama razgovarao, ono što smo videli, ima 380 ljudi zaposleni, imao je više ljudi u Prvom maju, ali se sad ta fabrika valjda prodala, pa sad on će to da skoncentriši u Bosredu, jer zna da je bilo 500 ljudi koji su radili u tekstilu i onda je veoma bitno da te ljudima se ponudi. Znači, imamo 150 i kod njega 60, to su 210. Od nekadašnjih 500. Pa su neki, ne daj Bože, otišli, pa su neki penzionisali, neki su već pomalko, ono i godine, evo ja sam 56, možda mi ne date toliko, sad sam toliko. Najbolje godine. Hvala vam i vi ste. Ja sam. I vi ste super godinama. Plus 40. I tako da, ti ljudi koji će trebati da pokažu na zapadu, pošto će ovaj čovjek Vidak da šije za Italiju, čije odela, gledam ga i drugi isto program, znači, verujte mi, on radi za Italiju. On je zajedno sa Stanišom, koji je njegov tehnički direktor, koji je iz Gornje Ržane, iz Bosilada, rodom. Znači, faktički, mentalitet je taj. Bili su više puta, gledali fabriku, upoznavali, gledamo se, dogovaramo se šta mi još možemo da pomognemo, ako Bog da zdravlja, u petak on podnosi ponudu, za nedelju dana kasnije toga se potpisuje ugovor. U novembru mesecu, treba do kraja novembra, jedan će počne početkom novembra, drugi do kraja novembra, to će biti nešto bum za Bosilad. Prvo što će ljudi da rade, neće biti na onim nekim mestima za čistoću preko centara i preko projekta za socijalni rad, na nekim drugim mestima, već da nađu sebe ono što su celog života radili, davali sebe u svemu tome. I to je veoma bitno,
plus će da se to odrazi u onom porezu od zarade što pripada opštini, plus državi. Oživeće, verujte mi, ja živim za taj trenutak. Uporedo sa svim tim imamo još jednog investitora iz Rusije, iz Ruske federacije. On je, on se zove Dmitri Gromiko, inače je rođeni brat Andrej Gromika, zamenika ministra poljoprivrede Ruske federacije. Čovjek je došao iskrenim namerama, mi se s njega družimo već nekoliko meseci. On hoće da nam uživi fabriku koja je opštinska od 2006. godine, kad su nam poklonili u to vreme Islančani, više razgovor, u to vreme sam ja bio poslanik, kad je država rekla, ma ti ne možda budeš vlasnik, jer to vreme nije dozvoljeno da opština bude vlasnik, onda sam ja rekao, ljudi, ali oni su nam poklonili, ja to da poklonim drugom neću, ja to da čuvam kao državac, pa će dođe dan, tako i bi. Tako je. To je jedna netaknuta fabrika, koja je jedna od dve u bivšoj Jugoslaviji, jedna je u Bosni, koje dva šlepara dnevno je bio kapacitet za sušenje mrkve, paštrnjak, luk, na kraju i krompir za vojsku u Đakovima, i onda je stalo, kupili su ih farmaceutska kuća Actavis i tako dalje u Bugarskoj. Da. I oni su kupili Bugarskoj, kupili su tu, i onda su mi bili balast, trebali su da prodaju 50-60 hiljada dolara to u neko gvožđe, međutim mi se dogovorili smo, nemam pokloniše, ja sam platio te poreze koji se vratili za ova tri dana kod nas u opštinu, i to je stajalo, tu je locirana direkcija, ali on sad hoće da krene na zdravim nogama. Ne odmah da krene da radi to kad zna da su Poljaci u jednome primarni, da su sa, na druge strane Kinezi, tako, nego čovjek ispituje tržište i sad je rekao ovako, ja ću postaviti da pakujem heljdu. I dotero je liniju 25 tona heljde, ovsa, na duplo jeftiniju cenu ljuštenog iz Ruske federacije. I sad će da za godinu dana treba zaposliti 27, do 3 godine 101 čovjek, plus sezonski, što je nekad i bilo 100 ljudi. Ja sam prezadovoljan, od toga možda se živi. Sve on to možda proizvede u Bosredu, i trenutno razgovaramo na tome da nam država pomogne da uzme zemljište opštinsko, koje neće biti dato samo na godinu dana, već na 30 godina. To sam ja pitanje i postavio predsjedniku sad kad smo bili u Nišu, i čovjek je rekao da ima načina i možda pomoći. Dobro, Vladimire, recite mi... To ste me pitali, ja sam... Odlično, koja je onda stopa nezaposlenosti? Pa sad ovo kreće da ide. Kad se sve to zaokruži? Kad se to završi, pašće na jedan normalan nivo. Pa u našu opštinu na evidenciji su negde oko 1300-400 ljudi. Koliko ukupno ima stanovnika? Ako mene pitate, oko 10.000, ali u njima su i neki 1700 ljudi koji imaju dvojno državljanstvo, koji idu i u Makedoniju, pošto su oni rodili u Bosredu. Pa su onda cijelo svoj vek proveli u Makedoniji, pa oni tamo i svoje kuće. A onda sad postara se tu vraćaju, živi tu i tamo i tako dalje. A koliko samo mesto? Pa ja ću reći, ako mi imamo 8.270 birača, plus dečica, sve vam je jasno da to nije malo. Da. A samo mesto, Bosilegrad? Ono je 2.500 tu i vraćaju oko 4.500. 4-5. Pola je u Bosredu spojeno sa Rajčinovci, a sve resto je u brda. Imamo 37 sela, nijedno nam nije umrlo. 31 je iznad 100 stanovnika, oni resto su manji, ali ti što su bili manji su oko rudnika, pa su se te malko povećali. Beže seljaci u gradi ili ostaju na selu? Ovde kod nas, idu sa sela, planina. Idu sa sela, verujte mi, idu neki inostranstvo, ali to je vreme, bilo i za vreme gastarbajteri, za vreme Tita. Tako to si je normalno, to niko nema šta da se buni, ali oni što ostanu i mi što smo s njima, treba da im pružimo priliku. Neko će reći, jes, ali slabo je u Bosredu. Pa jes, ali se trudimo i nikad nije kasno. Evo sad, došli smo do fabrike, kad smo došli da su naše, mi smo se potrudili da dovedemo ljude. Svaka, na kraju krajeva da se pitamo za mjesec dana da li je tako bilo. Ostavit ću vam telefon pa me pozovite. Ako nije, onda kažete, vlada nije pričao istinu. Ne da je lago, to je grubo. Koliko je budžet? Koliko je budžet? Budžet je negde oko 650 miliona napravljen. Kad bi mogli da dobijemo donacije i pa projekti, kad bi mogli da ostvarimo sve to. Da. Realno između 450-490 miliona, realno, toga pola država, pola mi. Da, koliko izvučete iz IPA programa? Pa mi smo iz IPA programa imali abstinenciju u jednom. Šta su radili od kapitalnih? Imali smo 2-3 projekte iz oblasti kulturi i poljoprivrede. Dobro. Autohtone rase, pa onda da ih definišemo, lociramo, da pravimo sadnice, kao ono, na primjer, ona kruška, znate, ona begrm, palubenica, parešljaka, pa tako dalje. Da. Neke, one džanarike naše autohtone. Dobro, pa, da se uzmu. Pa šljive nemamo, mi dole su isečene neka zbog one bolesti viljog sera 60. godina. Sad se to sad sve više i više razvija. Drugi bio kulturni, sa Dilom, jedan musical strašan, išao je po celoj Evropi, fantastično, a sad smo na dobrom putu, sad, da dobijemo jedan veliki grant koji je, kako kažemo mi Bugari, rano opovestjavane od elementarnih nepogoda, rano uzbunjivanje
od zemljotresa, poplava i tako dalje, i to sa opštinom Dragoman, koje je preko puta Dimitrovgrada, ali smo konkurisali, u prvom čitanju smo prošli, čekamo da nam javaju lepe vesti. Inače smo konkurisali i za zelenu školu, pa veliki je grant, u pitanju su milioni. Da. Po zapadnim prilikama. Naravno, to... sa ministarstvima dobro sarađujete. Odlično sarađujemo zadnjih nekoliko godina, kako su razumeli da... Kancelarija. Kako nam je Darko pomogao i otvorio. Kancelarija za nacionalni savjet, imamo i u Dimitrovgradu, imamo i u Bosirodu, imamo i na neka druga mesta, i to funkcioniše na način na ono što, u oblasti koje nam je država dala da mi njima baratamo. To je kultura, to je jezik, to je pismo naše. Imate li svog čoveka ovde za ove izbore? U Pirotu? U Pirotu nismo na listi stavili čoveka, zato što nismo stigli da se dogovorimo, imamo nekih predloga, ali interesantna je jedna druga stvar, što naša lista koju ja predvodim, zove se, to smo mi, Vlada Zaharijevna, koja je moj kolega Vladica, od pre nedelju dana smo napravili sporazum, i on je došao na našoj listi sa Slavicu, koja nam je odavna naš drugar iz Dimitrovgrada, tu je moj kolega Stefan, operativac, strašan operativac, doktor Ani je tu kupirao, tu poznat, izuzetan čovjek, koji je svih ovih godina, bez obzira što je bio na nekim drugim listama, uvijek podržavao sve što je dobro, sve što je dobro, i tu puno naših specijalista iz Bosirada, direktori, doktori iz škola i direkcije, imamo čoveka iz Vranja, imamo čoveka iz ženu iz Surdulice, imamo, pa biće, pa ipak su to gradovi. Šta sam teo da kažem? Svih ovih godina smo se trudili da zajedno sa državom stvorimo one osnovne elemente kako bi mogla naša manjina da bitiše, a koje se ne tiču zakona i države Srbije, jer verujte mi, možda priča ko šta hoće. Kad smo išli u Bugarsku i kad smo razgovarali sa premijerom Bojkom Borisovićem, on je tako uvek govorio: ljudi, vaše su za ekonomiju, za bilo koje druge zakonski predviđene stvari u Beogradu. Mi možemo vam pomognemo u nekim drugim oblastima, i otvore se vam vrat. Znači, izuzetno korektno, zato je ovoliko velika podrška sad našoj državi Srbiji i predsjedniku da uđemo u Evropu. Sad me interesuje kako su odnosi tamo. Samo da završimo malo oko, ne oko liste, nego o stvari koje su porađene. Znači, ono bratstvo nije radilo. Bratstvo, iz bratstva. Znam, u toku. Sada radi. Mediji su bili na rasnici da se prodaje, on imao ko da nas kupi. Spašeni smo lek specijalistom, kao što Mađarski ima svoje medije preko nacionalnog saveta, imamo i mi. Jer vi možda prodate neke medije koje su profitabilne, a oni drugi koji nisu profitabilni, oni propadnu i kraj. Ma sumnjam da ima profitabilnih medija mnogo. Mnogo je teško da se živimo zato. Vi to bolje znate, vi ste u toj branši profesionalac, koliko vidim to pitanja koje mi postavljate. Nismo imali udžbenike, sad ih imamo komplet, samo fali muzičko i likovno za 7. i 8. razred. Ne, ali Srbije država je korektna prema manjinama, to sam te razpitati. Imamo od 1. do 8. razred u Dimitrovgradu, nema, ali bit će, dogovorit ćemo se, gimnazije je cela tako. Znači, porađeno je dokumenti, hoćete izvod za rađanje, hoćete venčane, hoćete umrlih, hoćete državljanstvo, sad imamo ta dokumenta naša. I pogledajte šta se desilo, na kontu toga što nismo imali dokumenta, za te prevode, konkretno potrebne za dvojna državljanstva, uzimane su velike pare. Velike pari u Bosrdu, i u Dimitrovgradu, i kod vas u Pirotu. Evo, juče uhapšen čovjek u Sofiji, šef agencije. Pa kako? A mi non stop kažemo, tu nešto ne valja. Ako ti ne možeš na sajt da uđeš da se upišeš, i ako ne dođeš u opštinu Bosrdu da ti pomogne, besplatno da radiš, nešto se valja iza brega. Evo šta se valjalo iza brega. Inače, država se sa nama, ne samo sa nama, i sa drugim manjinama, možda smo mi malo više, smo malo više i tražili, no smo bili dosadni i imali ko da nam pomogne, ona se prema nas odnosi izuzetno fair, korektno, i hoće da sarađuje, posebno u tim oblastima naše privilegije, jer vi imate vaše zakone i prava što se tiče biranja, a mi ovdje imamo i dopunska prava. Sve što imate vi, imamo i vi, plus imamo pravo da se biramo i da se u tome mi načinimo. Znate kako ja ljude delim na dobre i loše, na poštene i nepoštene, uopšte me ne interesuje ko je odakle. Dalje Bugarin, dalje Srbin, dalje Bugarin. Apsolutno. Svaka čast, to se tamo trguje. Evo šta me interesuje, kako se odnosi. Recimo, ja imam 1000... Ko zna koliko prijatelja u Dimitrovgradu, čak jedno vreme sam izuzetno pratio rad Dimitrovgradske opštine, kad je bio Zoran Gerov, ko je bio predsjednik Stojana, kako se zvaše. Da, kakva situacija kod vas, koji odnos Srbi, Bugari, kakvi se odnosi? Mislim, u samoj opštini? Da, imali tu prednosti neki za opošljenje? U samoj opštini ima vrlo malo Srba, oni što su ostali kao...
penzioneri iz vojske i policije jedno vreme, znate, da su treba, sam, nisu mogli da budu iz mesta, nego su sa njime se išle, pa fantastično, ili došao neki zet, ili kao, na primjer, ja, moja prva žena je bila Srbijanka, dete mi sad mešanat, nema nikakve razlike, jedan eksces nema, verujte mi, na nacionalnosti. To je jako bitno. I mnogo je bitno, mi smo proglašeni kao najbolja opština u svetu za prijem izbjeglica. U Bosnu, dobili smo grantove, strašno, strašne grantove. Sad zadnji grant je 390.000 eura od IOM-a, to je Svjetska međunarodna organizacija. Znači, prostor je renovirala staru bolnicu, pa smo dobili hitnu pomoć sa zahvalnost američkog naroda, 110.000 eura, 10.000 naših, 100.000 njihove, hitnu pomoć novu. Pa smo dobili kombi od IOM-a, pokretna bolnica. Pa imamo kamioni, smećari, kontejnere od naroda Japana. Šta li već nismo isplanirali i dali smo veliko zahvalnost Ujedinjenim nacijama, jer bez Ujedinjenih nacija i sedište i Žarka u Beogradu i njegovih kolegi koji su nam uvek otvorena vrata, verujte mi, ne bi mogli da uradimo ono što se sad trenutno u Bosni radi i što planiramo da radimo. Zato što smo bili dobri sa njima, mi smo osvojili grant sa 220.000 eura, promenit ćemo sve sjelice i otići će na ove nene onke, nego ove nove, kako se zovu, to sad će to sve da bude led, sve, da, sve će to da se bude smenilo njihovim. Evo zadnji pa što smo dobili od gospodina Antića i ministarstva našeg je kompletno promjena energetske efikasnosti. Ipak smo upali u 9 opština od koliko imamo u Srbiji. Hvala vam. Rekao je, kod onog momenta kad vi stvorite svu dokumentaciju koja je potrebna i sve projekte koji su potrebni za taj, dobit ćete. Bravo. I tako i bi. Pre toga nam je Slavica Đukić-Dejanović isto pomogla u svemu ovome. Išli smo zajedno jedan projekat mi, Trgovište, naša bratska opština i Han, super predsjednici da znate, zajedno smo nastupili za više rađanja deci i projekti iz oblasti toga. Da po poljoprivrednim mašinama da pomognemo poljoprivrednike, tečemo pčelare, tečemo neke stvari, smo smislili igrališta, igraonica jedna celodnevna, onda da poboljšamo neke parkiće. Država to dozvoljava, država nam je dala priliku, mi smo konkurisali i sad ćemo to da realizujemo odmah posle ovih izbora za nacionalne savete. Inače, pre toga smo dobili puno grantova, sad trenutno radimo. Završili smo pre nedelju dana projekat težak 12 miliona sa ministarstvom privrede, državnim sekretarom, gde smo radili jedan skver tu iza. Radili smo most, pa onda nismo radili pristupne puteve, pa nas opozicija napada 2-3 godine, nije završeno. Pa nije završeno, završio se onog momenta kad steknemo financije i kad prvo uradimo imovinske odnose. Mi smo 8 miliona dali da bi ljudima platili zemljište da možda uradimo. Ne mogu da ti uzmemo na silu. Sutra će da dođe neka druga vlast pa će mi sruši kuću. Mora sve po redu da se radi. Svaka čast, kad pobedite na ovim izborima, ja ću doći da vam budem gosti, da pričamo. Ja mislim da bi trebali da dođete, da bi malo ko promovisali Bosni, da bi promovisali Bosni, da bi se odvedemo u plan, da vidite naše prirodne lepote, buduće ski staze. To je jedna ogromna opština od 574 kvadratna kilometra, skoro je kao opština Vranja ako nije tu negde u neki metar. Samo što tamo žive 120 stanovnika, kod nas žive 10-12. Shvatate? Znači, velike predispozicije, puno borovnica, puno pečurki, to je prepuno, to vri dole. I onda sad gledam ga Rusa kako razmišlja, ja ću to da uzmem pa ću napravim zamrzivače pa nosim za Rusku federaciju. Ja mislim, mili Bože, da bude tako, jer gore nepresušan izvor može da se izveze. I mi sa braćom Rusima imamo izuzetne dobre odnose. Imam jednu kritiku za vas. Može 100 puta. Morate da pojačate fudbalske klube, ekipa je ostarila, tu su izgubili. Ovo je simbolika. Dakle, moj pitanje kolega je malo Stefan šire. Je tu. Malo šire je pitanje, to je kako mladi. Verujte mi, mi imamo strašno dobro razvijeno taj sport, jer moj kolega Stefan, moj operativac, moja duša, što se kaže od čoveka, mnogo pomogu sa gutom. I ne samo on, imamo mi puno naših odbornika koji svi daju doprinos, ali on mi je zamenik i mi je kolega, on je to vodio od prvoga dana. Mi imamo dole 27 sekcij sportova, mi imamo ne samo fudbal. Bravo. Kao u svakom gradu fudbalnica najviše gleda, najviše voli, a u suštini posle po medalju svetu idemo sa odbojkom, sa tenisom, sa vaterpolom. Tako je, tako sve je. To mi pratimo. Pa da. Mi smo državi Srbije, mi volimo državu Srbije. Tako je. Znači, imamo stoni tenis, izuzetna deca od ovolika decu već idu, imamo folklornu sekciju. Molim? Objekte, terene, halu, imamo male salu, terene, nismo imali salu, sad završavamo pri školi, treba nam samo da ubacimo ove klupe, one za gimnastiku i tako dalje. A što se tiče sale, imali smo zastoje. Uzeli smo da radimo jednu salu, za neki 300-400, radili smo mi, nego je izvođač pukao i onda je to stalo od 2007. Evo sad se otvorila vrata, nam je država dozvolila, pošto on završio se stečaj, pukao i sad nam je dozvolila da mi našim parama završimo fal. I to je super. Mi će da nađemo nekako financije, će izmolimo od neki donatori, prije sama ministarstva, ali je bilo da ministarstvo prosto dozvoli. To se desilo pre mjeseci po danu, u toku zime pravimo dokumenta, do godina ćemo vas zvati da dođete. I bazen da napravite.
E, bazen je stao. Jeste videli Dimitrov? A gledajte zašto bazen je stao. Opet, to su igrom slučajnosti neke stvari za koje opozicija mi je bila, ali ja, nema veze, oni treba da razumeju jednu stvar. Te tendere rade profesionalci. Ja sam od prvog momenta kad sam došao u opštinu postavio svog velikog neprijatelja da bude čovjek koji će da radi tendere, da si mirno spava. Uslugu ste mu učinili, najteže radite. Ogromnu uslugu sebi, ja mirno spavam, jer se očigledno tu dešava. A on je izuzetan stručnjak i pokazao se. Odradili su i zabranji izvođač. Taj izvođač je radio koliko radio, uložili smo negdje oko 6,5 miliona, neki dinar više, od mogućih 28. Ali imao je garanciju od 2 miliona. Pošto je stao, mi si uzmemo ta 2 miliona koji dan danas stoje. Stoji bazen 2 godine nezavršen, ali 2 miliona garancije stoje. Svatate, mi nismo na gubitku, na gubitak je naravno što nema bazen. Na nuli, da. E, sad smo konkurisali u ministarstvu sporta, očekujemo makar pola para. Imamo i nezavršen projekat za dovođenje vode. Dobili smo od EU Progresa pola para, 180.000, više od pola para, 150, EU Pro, 150.000 eura. Sad drugi deo, mi imamo 28, pa sam gospodina Vučića molio za oba dve stvari u Nišu, da i državu skoči s 1%, tako da te tri projekta zaokružimo. A iskreno sam kapu donatorima u Ujedinjenim nacijama u Beogradu i oni su oduševili kako ja hvalim izbjeglici, kako mi učimo od njih, njihovu kulturu, oni od nas, da nema veze što smo mi pravoslavci, oni muslimani, da smo mi prvo hrišćani, praštamo i verujemo i tako dalje, tako dalje. I oni su rekli, Vlado, ti nas toliko navali, a Turčin ovako gleda. Ovako gleda oduševljen, ne znaš šta je to sad. Dobro, aj sad malo. I hoće, i oni da nas pomognu. Ja se nadam što do godine, ovo je bila negde srebrna godina, do godine da bude jedna zlatna godina za Bosilj. Bilo je pre 4., 5., 6., sad da se to obnovi, jer ipak ovi ljudi... Iduća godina na proleće dolazim, obećao. Trebalo bi da dođete, jer mi smo sa Draganom Sotirovskim, načelnicom Nišavskog okruga, dobili mnogo. Ona je kao novinar dolazila kod nas da napravi malu reportažu, otišla je sa ogromnim reportažama. Spasili smo Radio Bosirat i imamo Bratstvo. I ima neka kablovska... Ako mogu da vam kažem samo, ništa više. I Memedović je malo nas je promoviso, RTS najviše, ali evo i ova vaša reportaža sad, koliko pustite, vi si znate, to je vaše pravo, ali dođite, svako koji novinar dođe, vi niste sedma sila, vi ste sve sila ovog sveta, jer vi stvarno imate mogućnost da na jednom malom prostoru poradite da uđete u svest mnogo ljudi. Ali kako ste vi rekli, narod pa narod, ja isto gledam narod pa narod i gledam istinu, prema tome u vama vidim istinu, ja se borim za istinu, tako da smo na istoj. Ja 40 godina trajem i nikom mi ništa ne može. Jer znam ako ste iskreni, tako je. A jeste, koliko vidim. Apsolutno, pitajte ljude. Nemam potrebe da pitam. Na kraju krajeva i vi se borite za istinu, evo, koliko dugo trajete. Za istinu. E sad, za kraj, ja sam otvarao, otkud sam vaš ime i prezime, ima popularni... Vidite kolo da igram, ja pravim razdorade, pivci, pivo. Trenerka. Ne pivo, ja volim vino. Što je u reportažu Isusa Hrista. Da, ali ovo je vam sipo pivo. Ja ću vam reći, pa to se desilo jedan put. Znate kako se to desilo? Ajde da razjasnimo to za sva vremena. Na granici Tromeđi, gde su Bugarska, Makedonija i Srbija, jedan je granični, sad je posle toga granični prelaz stadion. Nekad bilo, pa su odvojile sve te države. Nikad nisam bio na tu stranu. Pa trebalo bi, skupi se 10-12 hiljade ljudi. I onda se... Srešta je nekad bila. Srešta. Ne, to je ovamo na, u Bosirodu sa Čustendilom na Slavče. Ne, ovo je novo, na Tromeđi. Da. Imate na druga mesta, tako. Nekada. I onda se pričaju, pa sad neki čitaju, ja pričam iz glave, držim govor, sviraju se himne, dižu se zastave, i to tako ide do zadnje pesme, da ja tražim da se opevaju neke lepe naše pesme, i mi taman ovo, oni Makedonija. Mi taman ovo, oni Makedonija. A skopili se ošišeni jedna grupa, u toj pesmi, šta tamo venike reći, nisu sad bitne, i onda se dogovori smo. Da se pije. Pa ko nad pije, taj da bude. I sad nisam znao dok smo pili da je neko iza mene bio i da su oni to slikali. Na kraju krajeva, imao sam čast da sa tom slikom budem ispod našeg uvaženog vladike u kuriru. I ja neću da zaboravim reći Vuksanovića, tadašnjeg ministra prosvete, to je bilo 2006. 5., 6., tu je negde bilo. Vlado, ti si uzdigao stranku sa ovim tvojim činom. Jesi bio deo naroda. Ja se ježim. Desilo mi se i meni. Eto, omanuo sam. Šta da radi sad? Ali se dičim svojom porodicom, svojom dečicom, dičim se svojim unucima, pozdravljam ih. Znači, prosto živim kao narod. Sad sam vidio, osjećate ritam
Znate kako ja to gledam? Ja sam ritmaš, isto volim da igram. Osjećate ritam odlično. To se čovjek. Koju muziku volite? Ovako delujete rokerski. Pa volim, ja sam sve vremeno i heavy metal slušao kad sam bio student i tako dalje, ali si ovo narodno naše najviše volim. Da. Dobro, frizuru ne menjate? Ne. Znate zašto? Evo i to ću da vam kažem. Ajde. Ekskluzivno ću da vam kažem. Kad smo već krenuli da se otvaramo. Interesantno je što vi znate, vi ste ovako malo više godina. Nažalost. Pa i meni. Pa idu godine gaze. Ali smo bogati za iskustvo strašno. Da. Interesantno je da znate, bili ste u osnovnoj školi, pa se pojave vaške. Pa se ošiše, jel tako? Naredba da se ošiše ljudi. I onda, i da imaš i da nemaš, letna naredba, muški da se ošišaju, ženski da se samo malo počišaju. Da, skrat. I ja onda ustanem i ne dam. Ne dam direktor. I onda do pred isključenje. Ustanem i objasnim. Gospodine direktore, aj mi kažete koja vaška bira, ko je muško, a ko je žensko. Razumete me? Tako i je. Tu mene uvati nad... I ja tako odem u vojsku, tamo budem berberin u Titovoj gardi, pa je Tito bio umro, pa idem u Ljubljani na neke kurseve, pa postanem vojni brica, posle ga završim i za ženski brica, nikad nisam to radio, butik sam držao, ali hoću da vam kažem, celoga života ja sam sebe šišam pomalko i još imam kosu, hvala Bogu i svojim genima, to je jedna antipatija od toga kako, je, kako se ne treba raditi. Ima šampon, ima 300 čuda u potrebi, ili ako se šišuju, svi će se šišiti, ili ako se ne šiše, niko nema da se šiše. Ništa. Samo su mi. Evo, ovo je gotovo. To je tolik. To je tolik. Češalj nisam upotrebio i ne treba mi. Slušate narodnjake? Češalj nikad niste? Ne. I ne treba mi. Samo kad se šišam moram tako malo. Dobro, štedite. Ali sam. Kažete mi ovako u slobodno vremeno, šta volite? Prvo, vrlo malo imam slobodnog vremena. A drugo, volim da odem na selo. Imam neki 43 košara, sad sam izgolemio, sam si ga radim, obavezno. Volim da sejem žito, da pokažem ljudima da možda se rodim, a da mi nismo Vojvodina, ja svoju heljdu, svoj raž. Da se radi. To obavezno. Sad ove godine sam posadio 2200 malina i preporučujem, neće da bude tako male cene. Sad kad svi krče, treba da se sadi u malim ovim krajevima, jer mi smo za to sposobni. Bravo. I posadio sam ogledno primjer u Bosiradu, sa svojom gospođom Slađom i sa dečicom, posadio sam 600 šipuraka. Mislim da je to budućnost. Ovo, to je dobro, da. I mislim da, I da u toku jeseni na proleće, lesnik daje kasni rod, ja nisam za to, da. Tako, ali hoću da, pa dobro, za ovo ne treba nešto mnogo, hoću da posadim, oni kažu, šta će tebi šipurak, pitom, ima ga na sve strane. Slušaj, ovo je kultivisana parcela, znaš šta i kako, godinama se zna koliko će ona da rodi, mraz je slabo fata, bole slabo je fataju, mislim da je, da je podobrino nekih 2000 sadnica i da mi to bude budućnost jednog dana kad se ne budem bavio politikom. Jer nisam večan ja za politiku. Ja sam prvi put došao iznenada, rekao sam ni o delu nisam imao, iz politike ću da izađem, nekad me pobede, kad ja hoću. Kad hoćete. Što znači neće vas pobede nikada, ne kad hoćete. Ne znam. Ali za to vreme će se pomažemo s državom. Verujte mi, ova, trenutno ova vlada i ovi ministri nikad bolji nisu bili. Jedno vreme kad sam bio poslanik sam mogao da isteram od Koštuničine vlade u ono vreme 2005-2006. Jedno vreme pa si debela, kritikovali. Pa debela glad, dobro, ali ja nisam vređao. Drugo je da sam nešto tražio i molio. Drugo sam tražio i molio, i ono nisu bile tačne vesti da sam ja zostavio Mihajlovićku i tako dalje. Ne, ona je bila na neki način izmanipulisana neistinama kakav sam ja. Čitao sam to, da. Da je došla u opštinu, bila bi kao carica prečekana. Posle toga je dolazila Brnabićka, pa napredovana u premijera. Pa je bio jedan ministar, pa drugi ministar, pa treći ministar. I svi su prošli kad su došli u opštinu, fantastično, jer mi smo u državi Srbiji. I, pa što su oni napredovali, to moj kolega kaže, to jest, nego što je to istina. Ko se sa nama odnosi ljudski? Verujte mi ćemo vratimo 10 puta večomer. Da vam kažem, i hvalim. To je Darko poradi, Darko Glišić najviše. Moja misla je da dete ne može nikad da se prevari i narod ne može da se prevari nikad. Koliko pokušavali da deca osete gde je ljubav i tako idu. Narod oseti ko je dobar. Tako da, ovo što ste mi ispričali, ja sam ponešto znao o vama. Sad vam pružam ruku. Imate zlatne Hvala. Ruke, svaka vam čast. Hvala da ste živi. Alavera. Butik preko puta stoji, radi neko ili ne? Ne radi niko, to sam ja radio, butik Fisko. I zatvorili ste kad ste pošli? Ne, ostala je gospođa moja da radiš 2-3 godine, ali ne može svako da bude da vas ne boli glava. Prodavac. I onda ona kući, eto, na žalost ili nekome na ne znam šta, ja nisam zaposlio ni jedno svoje dete. To sam dan primjer. Pogrešio sam, verovatno, ali u nastajanju da se pomogne prvo drugim ljudima,
ja sam odlučio da to bude tako. A reći vam još jednu stvar i neću više da vam kažem ništa. Ja sam čovjek koji prvo veruje i kad ode u crkvu, prvo zapali sveću najbolesnim ljudima na svetu. Onda zapali sveću svim komšijima koji ne misle isto kao ja i kao mi, kolega me gleda. Treća sveća ide, ako ima Bože, daj meni malo. Ako nema, daj prvima. Tako je. Hiljade sveća. I ja se ježim po svakom mom svom pričanju. Jer odiš kažeš, molim ti se za mene, tako nema je. Ništa toga. Gospod iznad nas. Savladano, on ne zaboravlja i ne može da ga prevariš. Da, vidim sa Vladanom, veoma često se viđate. U zadnje vreme se veoma često viđamo, izuzetan fin čovjek. Ja oduševljen sam njegovom prisnoću i on čovjek prvo veruje i procenuje da, vernik, da možemo da budemo drugari, što je veoma bitno, jer drugi je, drugo ja. Da, on gleda od osko. Gleda 100%.